Dobrodošli u moj novi video. Danas spremamo pasulj. Najjednostavniji recept za najukusniji suljpa ili pasulj. Pasulj nalijemo vodom dok stoji par sati, najbolje preko noći. Ujutru dolijemo vodu onako da ga prekrije. Stavimo u šerpu. Kad ga pokrivamo, ne pokrivamo ga skroz, pogledajte. Ostavimo mali odušak. Roknemo na najjače i pustimo da se ta prva voda dobro iskuva i na neki način i prepolovi. Za to vreme, da ne bi sedeli džabe, uzmite, narežite si crni lukac. Nemojte mnogo sitno da ga režete jer neće se osjeti, a svakako će da se raskuva i skoro pa da se ne osjeti, da će da da ukus, odnosno šmek. Proveravajte ako voda mnogo isparija, pa pasulj bude dalje onako tvrd, dolite malko vodicu slobodno, pa sačekajte da opet provri, isto ga ovako i pokrite, narežite si suvo mesko, zatim uzmete malko suve koske, suva rebra, šta je Bog dao, može i slanina, ja ovo najviše volim da turam jer mi najbolji miris i ukus da. Evegi spremni, postrojeni, kao vojnici čekaju za dalje. Kad vidite pasulj onako omeknuo, tu i prvu vodu prosipite komplet da ne bi prdeli i cepili pantalone. Nalite obavezno sladnu vodicu, isto kao što ste nalili prvi put da bude iznad pasulj voda, pola kašička so i odmah dodate crni lukac i mešajte, pa će povremeno da ga začinite sve pored, sve sam vi napisao da ne pogrešite. Malko vegeta, nemoj preterujete sa začini, pogotovo sa ovi što sole, dođete na kraj da probate i da naštelujete slanoću, jer zapamtite, svako jelo možda posolite, ali nema šanse da ga odsolite. 10-15 zrna kimne menjaju ukus, ali pokupljaju višak gasova i također ne može da se prdi. Zatim u onoj meso, rebra, sipite vodu, jer vam je sad već voda isparila, u pasulj kuva se skoro sat i po, i sa sve vodu dodajte i nastavite da mešate lagano. Sad ide glavno, zaprška, da bi jelo bilo ukusno i da ga ne bi na kraju propastili. U ulje blago zagrejano dodajete brašno i mešate dokle vidite da ima grudvice, nema stajanje. Sa drvenu kašiku i polagačku, op. Kad izmešate, dodate alevu papriku, punu kašiku, koji voli jači ukus možda da još malko pride. I to i sve mešte dok ne počne da pršti. Kad počne da pršti, vreme da ga pomerite, pasulj vratite na vatru, da počne i onda vrije. Kako će znate da li je vreme za zapršku? Kad ovako dodate malko, i ako ta zaprška ne prska, znači nije se dovoljno zagrejao pasulj. To važi za svako jelo. Sačekajte se dobro zagreje, ako počne da vi se ladi zaprška i nju vratite na vatru. Kad vidite da pršti, polako je ovako na dno skupite celu i odjedared bapnite i promešajte dobro da se sve to izjednači. To vi je posle 3-4 minuta pasulj je gotov i spreman za degustaciju. A verujte mi da su vi najbolji kritičari i ocjenjivači deca. Ako se njima sviđa, nema greške. Doduše, ćerka ne voli meso, ali ako prihvati da je pasulj, znači da sam ga pogodio. A da li sam ga pogodio, sad će vidimo. Pa danas smo spremali suljpa ili ti pasulj na moj način, gledaj ga što ljubavu, opa. Snimio sam vam ceo recept, danas će vam se dopasti, pa kažite na kraju šta mislite, šta biste dodali, šta biste sugerisali, šta biste promenili. Ovo je moja Anastasija. Kao što vidite, Anastasija je bila sa mnom do samog kraja pripreme pasulja po mom receptu. Vama hvala što ste gledali recept. Javite vaše impresije, utiske, kritike ako imate neku zamerku i družimo se uz neki od novih videa. Vaske, da sipimo pasulj, sina. Ajde. Znam da tebi sipam bez meso, pile moje. Op, izvolite pile. Evo ga. Evo ga pasulj, za tebe. Opa, bez mesa. Evo ga, izvolite. Prijatno.
Nije. Ona je bila već od mene. Dragi moji, ne zaboravite da se pretplatite, subscribe-ujete, lajkujete, podelite, prokomentarišete. Hvala što ste gledali još jedan moj novi video, hvala vam na podršci, pa se družimo i dalje uz neke nove recepte, reportaže i priče. Živeli!